Poštovani članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 27. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 9 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda poslat vam je na mail i unet u sistem elektronskog parlamenta. Obaveštavam vas da povlačim razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara koje je podnela vlada, odnosno tačku 10 dnevnog reda koju sam predložila. Stavljam na glasanje predlog za povlačenje tačke dnevnog reda koju sam navela. Ko je za? Evo sad će. Odbor držim, izvini. Odbor držim. Ali držiš odbor, baš čuo se posle toga. Da, da. Zaključujem glasanje. Molim. Aha, samo trenutak onda, pošto ne kažete. Aha, ne može zaključiti. Da, da. Sad ćemo da vidimo sa sistemom šta je. Sad je već završio. Ali meni je sad izašlo ponovo da glasam. Meni se sad ponovo pojavilo da glasam. Dobro, ponovit ćemo na mene. Vidite da se s njim sinhronizujem, jer on još radi na... radi na ovom. Još dvoje ovdje. Vidim da je 11, a... Zajedne nisu dobro logova. Ih loguje. Jesi ti, Ljubo? Je li Ljubo logovan kako treba? Nije. Stoji s temom, kad hoće se logo, kaže neko stoji. Pa da, pitajte pa da pređemo na ručnu, stvarno, da ne čekamo. A možemo ručnu da gledamo? Ne, ništa. Ljubomir Marić, poslanik. On je novi poslanik, a nije unet u taj... A ba, dobro, nema veze, možemo ručno da glasimo, pa ćemo poslije da ubacimo.
Dobro, sad ponavljamo glasanje. Šta radimo? Ponavljamo. Ponovit ćemo glasanje za... Ali, neće. A možda i ne. Sad u redu? Dobro, ponavljamo glasanje. Stavljam na glasanje predlog za povlačenje tačke dnevnog reda koji sam navela. Ko je za? Zaključujem glasanje. Je sve u redu sa sistemom sada? A moraš da mi kažeš pre nego što zaključim glasanje. Izvinite, nije izašlo za glasanje. Pa trebali su da ga ubace do sada. Pa ja, mi možemo da pređemo na ručno glasanje da ne bismo čekali. Dobro. Dobro, glasat ćemo ručno. Glasat ćemo ručno. Dakle, stavljam na glasanje predlog za povlačenje tačke dnevnog reda koji sam navela. Ko je za? Mila, molim vas. Deset. Za deset, protiv uzdržanih? Jedan. Uzdržan jedan. Za 10, uzdržan 1. Konstatujem da je odbor prihvatio predlog za povlačenje navedene tačke dnevnog reda. Takođe, obaveštavam vas i da predlažem da se u dnevni red kao prve dve tačke uvrsti i razmatranje dva predloga zakona i to. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2023. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2023. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2023. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama finansijskog plana Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2023. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama finansijskog plana Nacionalne službe za zapošljavanje za 2023. godinu koje je podnela vlada u načelu i razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama koje je podnela vlada u načelu. Navedene predloge zakona vlada je podnela 2. septembra 2023. godine, odnosno nakon sazivanja ove sednice, zbog čega nisu mogli da budu uvršteni u predlog dnevnog reda naveden u sazivu. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ne. Stavljam onda na glasanje predlog za dopunu dnevnog reda koji sam navela. Ko je za? Za 10, protiv uzdržanih? Jedan. Protiv 1? 2. Za 10, protiv 2. Konstatujem da je odbor uzdržanih nema. Ima uzdržanih? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor prihvatio predlog za dopunu dnevnog reda. Stavljam sada na glasanje dnevni red u celini. Ko je za? Za 10, protiv? 1. Uzdržani? 1. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pošto smo utvrdili dnevni red, predlažem da odbor na osnovu člana 76. Poslovnika Narodne skupštine odluči da se na sednici odbora vodi zajednički načelni jedinstveni pretres. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Deset, protiv? 1? Ne, protiv 1. Uzdržanih? Nema.
konstatujem da je odbor odlučio da se na sednici odbora vodi zajednički načelni jedinstveni pretres. Predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 26. sednice odbora. Dobili ste tekst ovog zapisnika kao i stenobeleške koje čine njegov sastavni deo u skladu sa članom 81 stav 4 i 5 Poslovnika Narodne skupštine. Da li ima primedbi na predloženi tekst zapisnika, iako primedbe nisu stigle putem elektronske pošte? Ako nema primedbi, molim vas da se izjasnimo o zapisniku, koje za to da usvojimo zapisnik sa 26. sednice odbora. 11. Za 11, protiv, nema, uzdržanih, nema. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 26. sednice odbora. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, želim da pozdravim prisutne predstavnike nadležnih ministarstava. Iz Ministarstva odbrane Nemanja Starović, državni sekretar, iz Ministarstva odbrane takođe Bobana Nikolić, iz Ministarstva spoljnih poslova Igor Kuželka i Aleksandar Vidojević, iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Nebojša Ranđelović, državni sekretar, profesor dr. Marijana Dugić-Mijatović, državna sekretarka, Vladimir Bojković, konsultant, iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Milošević, pomoćnik ministra, iz Ministarstva unutrašnjih poslova Milica Bondžić, zamenik sekretara ministarstva, Bojan Radovanović, zamenik načelnika uprave saobraćajne policije, Dejan Radinović, šef odseka za evropske poslove i nacionalna kontakt tačka za mehanizam civilne zaštite EU, iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Đorđe Dabić, državni sekretar, Ivana Milovanović, sektor za upravljanje ljudskim resursima, iz Ministarstva privrede Dubravka Drakulić, pomoćnik ministra, Irena Bulatović, viši savetnik, iz Ministarstva spoljnih poslova Mirjana Živković, ambasador VD pomoćnika za konzularne poslove, iz Ministarstva financija Sonja Nikolić, šef odseka za akcize u sektoru za fiskalni sistem, Elaki Simić, viši savetnik u sektoru budžeta. Dobar dan i dobrodošli na sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sada možemo da pređemo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Dakle, otvaram zajednički načelni jedinstveni pretres po svim tačkama utvrđenog dnevnog reda. Pitam vas da li se možda predlagač akta, odnosno ovlašćeni predstavnik predlagača, javlja za reč? Da li se neko od članova odbora javlja za reč? Najpre ću pitati predstavnike predlagača da li se javljaju za reč? Ne? Dobro, za reč se javio Gajić Vladimir. Samo da vidimo da li funkcioniše. E, radi, izvolite kolega. Hvala predsjednice. Pa ja, naravno, nisam u mogućnosti uopšte da diskutujem relevantno ovom predlogu, pošto ga nisam ni pročitao. Razlog zbog kojeg ga nisam pročitao je se nalazi u onoj vašoj informaciji da je vlada Srbije ovaj predlog rebalansa budžeta podnela Skupštini razmatranje 2. septembra, dakle u subotu. I sasvim je prirodno da za jednu tako ozbiljnu stvar, a ja verujem da postoje i ozbiljni razlozi zbog kojih vlada uopšte predlaže rebalans budžeta, je faktički nemoguće o tome kompetentno raspravljati. Htio sam načelno u primedbu da stavim da je stvarno na neki način imamo jedno potpuno nepoštovanje zakonodavne vlasti u Srbiji od strane vlade koja nam predloži dva dana pred Skupštinu ovakvu jednu ozbiljnu stvar o kojoj ovaj odbor mislim da ne može relevantno da raspravlja, o kojoj može samo da prihvati tu informaciju i obrazloženje koje dela vlada i koje eventualno pojašnjenje koje mogu da daju predstavnici Ministarstva financija. Znači, ne ulazim uopšte u sam sadržaj i u osnovanost i u potrebu da do ovog dođe. Ne sumnjam da postoji potreba, ali mislim da ovakav način rada ovog parlamenta koji je sad postao jedna praksa, da su sve sednice su hitne, da se zakazuju,
faktički na jedan ili na eventualno dva dana pred samo održavanje, da poslanici ne samo opozicije, nego i vladajuće većine, nemaju elementarne uslove, se upoznaju sa onim o čemu treba da raspravljaju i da glasaju, već se to svodi na puku jednu, da kažem, ispunjavanje formalnih uslova, da bi se, da tako kažem, kroz odrejenje te forme da prođe na ovaj odbor koji je zakazan ranije i koji ima jedan drugi dnevni red, znači ni predsednik odbora nije bilo upoznata sa ovom iznenađujućom promenom i potrebom da se uvrste i ove nove tačke koje su u stvari glavne kada je u pitanju dnevni red ove sednice i kada je u pitanju dnevni red Skupštine koja je zakazana već za sutra. Tako da ne tražim od vas, predsednice, nikakav odgovor, ne smatram vas odgovornom, u istoj ste poziciji, iako ste poslanik vladajuće većine kao i ja koji sam u opoziciji, ali jednostavno to je jedna praksa koja ne govori u korist funkcionisanja institucija u Srbiji. Mislim da je ovo jedan način na koji se vlada Srbije ponaša prema ovom parlamentu, a tu mislim i na ne samo poslanike opozicije, nego i na poslanike većine, da nije korektno. I da ovako ozbiljne stvari, a kao što je rebalans jednog budžeta, koji je verovatno jedan od najvažnijih zakona koji uopšte skup parlament kao zakonodavna vlast donosi, da je stvarno ispod nekih elementarnih kriterijuma. Ja ne znam da li ovaj odbor može na neki način na to utiče, jer bilo kakvo izjašnjavanje u jednoj ovako objedinjenoj raspravi samo govori o tome koliko je prilično visok nivo te jedne neozbiljnosti u načinu na koji se odluke ovako koje su za državu i za narod i za građane važne donose. Eto, toliko. Hvala vam. Hvala vam, kolega. Niko se više nije javio za reč. Zaključujem diskusiju i predlažem da pređemo na odlučivanje. Ko je za to da ocenimo da je Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o budžetu Republike Srbije za 2023. godinu sa Predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama Finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2023. godinu, Predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama Finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2023. godinu, Predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama Finansijskog plana Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2023. godinu i Predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama Finansijskog plana Nacionalne službe zapošljavanja za 2023. godinu koje je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Dalje, ko je za to da ocenimo da je Predlog zakona o izmenama i dopunama... Jedan po jedan glasamo. Dobro, onda ko je za? 10. Za 10, protiv? 1. Uzdržanih? Nema. Hvala. Ko je za to da ocenimo da je Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o akcizama koji je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv? 1. Uzdržanih? Nema. Hvala. Ko je za to da ocenimo da je Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju koji je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv 1, uzdržanih nema. Ko je za to da ocenimo da je Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o nacionalnom okviru kvalifikacija Republike Srbije koje je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv 1, uzdržanih nema.
svakako je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave, koji je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Za 10, protiv? Niko. Uzdržanih? Nema. Jedan. Uzdržan. Jedan uzdržan. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o učešću civila u međunarodnim misijama i operacijama van granica Republike Srbije, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 10. Za 10, protiv? Uzdržanih? Uzdržan jedan. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmeni zakona o prosvetnoj inspekciji, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv 1, uzdržan, protiv nema, onda nikog, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o dualnom obrazovanju, koju je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 10. Za 10, protiv nema, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o upravljanju privrednim društvima koja su u vlasništvu Republike Srbije, koju je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, protiv 1, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koju je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 10. Za 10, protiv nema, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o udžbenicima, koji je podnela vlada u načelu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv nema, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, koje je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv nema, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije sa jedne strane i Evropske unije sa druge strane o učešću Republike Srbije u mehanizmu civilne zaštite Unije, koju je podnela vlada u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, uzdržan 1. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Svete Lucije o ukidanju viza za nosioce diplomatskih i službenih pasoša, koji je podnela vlada u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Za 10, protiv niko, uzdržan za 11. Mila, je li za bilo 10? Ajde, molim vas da glasamo ponovo. Ko je za? Za 11, protiv niko, uzdržan niko.
ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Bolivarske Republike Venecuele o ukidanju viza za nosioce običnih pasoša koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Kube o ukidanju viza za nosioce diplomatskih i službenih i servisnih pasoša koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o utvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Mađarske o unapređenoj strateškoj saradnji u oblasti odbrane koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Gvineje-Bisao o ukidanju viza za nosioce diplomatskih, službenih i specijalnih pasoša koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? 11. Za 11, protiv niko, uzdržan niko. Predlažem da odbor odredi predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine po ovim zakonima. Stavljam na glasanje ovaj predlog i molim vas da se o tome izjasnite. Ko je za? 12. Za 12, protiv niko, uzdržan niko. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem sednicu i zahvaljujem se na efikasnom radu.